Marko, čestitam, čekaj da vidim prvo ovo, to mi je poznato. Marko, ja bih rekao da lepšeg rođendanskog poklona nije bilo. Devojka je donela tortu, poljubac naravno, i ova velika pobeda u jednom izuzetno teškom trenutku, s obzirom da si imao samo 7 igrača. Prvo bi htio se zahvalim igračima i celom timu i svim ljudima oko tima, da kažem, imamo tu predivnu hemiju koju mnogo puta sam ponovio da je tu u našem timu. Vidjeli ste sad je meni došao red, rođendan, ponovo je bila torta. Hvala vam ljudi, hvala vam od srca. Vi ste najbolji ljudi i najbolji igrači koji postojite. Oni su rekli, Degljivi zbog Marka, da si ti duša ovog tima. Pa smo onda rekli da su Piroćanci mi iznenadili. Ja sam ih zvao ovih dana, oni su razumeli zbog čega treba da dođu i evo došli su, baš kad je bilo važno. Zahvalili se Pirotskoj publici, ponovno smo pokazali da smo najbolji u ligi, da znamo kad trebamo da bodrimo ekipu, kad je najteže. Došli su u ogromnom broju, pozivam ih svaku sledeću utakmicu. Rekli smo da ćemo svaku utakmicu do kraja dati 100%, ne 100%, više 100%, kažem, ovo je iznad svakih mogućnosti, da kažem, i fizički i emotivno se praznimo na svaku utakmicu. I verujte ljudi, nama najteže kad izgubimo i u Kraljevu i kad damo 6 poena, znamo gde su greške, ali uvek gledamo dalje da budemo bolji u sledećoj utakmici. Marko, hvala za ovu pobedu. Ovo nam je trebalo da se radujemo. Tako je, znači ova je utakmica bila na veliki broj poena, gde, mnogo ne znam da li ste gledali nekad utakmicu, gde smo mi u prvom poluvremenu dali 60 poena, 9 od 11 šut za 3 poena, gde su oni jednu trojku dali, zato je bila tolika razlika, znali smo da oni neće da se predaju. Oni i njihov stručni štab na čelu sa Nenadom Stefanovićem imaju fantastičan karakter, da kažem, bore se do zadnjeg minuta. Mlada, jaka, snažna ekipa, svaka pohvala za njih. Znači, dobra igra, u ovom derbiju smo mi pobedili, nekada mi, nekada oni, takvi su derbi utakmice. Marko, čestitam još jednom. Hvala.